Mnogo tema otvoreno je na danas održanoj konferenciji za novinara u fudbalskom klubu Napredak. Predstavljena su pojačanja tima za predstojeću sezonu, a govorilo se i o dosadašnjim kao i o drugom delu priprema koji će biti obavljen u Pehčevu u Makedoniji. Odigraćemo tamo 4 utakmice, Rabotnički, Đorđe Petrov, Akademija Pandev i Skopje 9. uveče igramo generalnu probu i to bi bilo to za 17. već, kao što znate, ovde gostuje Kolubara i to je ukupan plan pripremnog perioda. Radit ćemo 2 puta dnevno, očekujemo dobar rad, nemamo povređenih igrača, što je najvažnije. Mislim da smo podmladili tim i mislim da smo, rekao bih, ubrizgali novu krv, to je veoma važno za naredne 2 godine, jer tako smo i razmišljali za naredne 2 godine, taj neki kratki period koji će u stvari da definiše napredak u pozitivnom smislu, jer znate, za 2 godine će biti liga sa 12 klubova, mi za to moramo i na to moramo biti spremni. U narednoj sezoni za Napredak će igrati Rastko Šuljagić, Nikola Vasiljević, Stefan Jovanović, Stefan Dabić, Nemanja Krstić, Marko Pantić, Đorđe Jovanović, Mlađan Stevanović, Marko Tomić, kao i Dejan Kerkez, koji se prisutnim obratio u ime novopridošlih igrača. Znamo da smo došli u jedan klub sa bogatom istorijom i tradicijom, koji treba da igra, ja sam ubeđen da će igrati bitnu ulogu u srpskom futbolu. Znamo da smo došli u grad u kojem se futbol veoma voli i poštuje i također smo vrlo zadovoljni što, eto, prema novim informacijama, publika će moći da nas podrži na našem stadionu i jedva čekamo to prvo kolo i otvaranje sezone. Što se tiče nekih prvih utisaka, oni su više nego pozitivni, prihvaćeni smo zaista na jedan veoma lep način od strane šefa, od strane saigrača i svih ostalih ljudi u klubu. Pripreme teku nekim svojim tokom, upoznajemo se polako sa zahtevima šefa i uigravamo. Imamo taj period od 2 nedelje u Makedoniji koji će po meni biti najbitniji period priprema, da se dodatno uigramo i budemo spremni za predstojeće izazove. Predsjednik fudbalskog kluba Napredak Miloš Nenezić, nezadovoljan radom pojedinih struktura u timu, najavio je reorganizaciju unutar kluba, navevši da će svi oni koji ne rade za dobrobit Napretka otići. On je dodao i da će budžet kluba biti velik, ali da je neophodno zalaganje svih činilaca u gradu i klubu da Napredak dođe na mesto koje zaslužuje. Naša namera je, da ne mislite da imam cilje da samo opstajete, naša namera je da probamo da igramo Evropu. I to ne da probamo da igramo Evropu, nekako možemo da odemo u tome dalje. Ovo jesu visoki ciljevi, pitanje je šta smo od toga uspeli da činimo, pitanje je trener šta je napravio od tima. Generalno smo uslišili skoro sve njegove želje, s time što mora da pomenem da je trener imao izuzetno razumevanje što se tiče budžeta, odnosno koliko možemo da platimo. Ovo sa čime sam rekao da ću da završim, sa mlađim školama, znači katastrofalno se radilo, ti ljudi više neće da budu u Napretku. Od kad sam ja tu, dovodimo nove, koji su overeni, kod ljude koje vole Napredak, koji znaju da rade svoj posao i koji mogu da nam pretvore omladinske, kadetske, pionirske reprezentacije, ne u to da osvajaju titule, što je uvek dobro, nego u buduće fudbalere i da naprave da fudbalski klub Napredak bude nešto što svaki klinac bude priželjkivao, da ne samo dođe da igra, nego dođe uopšte na stadion, da dođe u obzir da bude uzet u neko od selekcija po kojoj po godinama pripada. Druga faza priprema Napretka, koja će biti obavljena u Pehčevu u Makedoniji, trajaće 12 dana, a 17. jula Kruševački klub ugostiće Kolubaru.